Novi selektor U21 reprezentacije Srbije, gospodin Zvonko Živković. Gospodine Živkoviću, novi izazov, je li tako? Jeste, ponovo sam u Fudbalskom savezu posle jednog dužeg perioda. Poznato je da sam vodio dva puta naše selekcije U19. Imali smo dosta uspeha, bili smo dva puta na evropskom prvenstvu. Očekujem i da ova generacija, ovog puta starija U21, takođe napravi dobre rezultate i plasira se na evropsko prvenstvo. Grupa je teška, dakle, bit će puno tu izazova u narednom periodu. Tako je, u fudbalu nikad nije bilo lako. Znamo gde smo, znamo protiv koga igramo u grupi. Trudit ćemo se da budemo prvi, zato se i takmičimo. Da li smo realni, nismo realni, pokazat ćemo to na terenu, ali u svakom slučaju, bez obzira ko nam se pojavi na terenu, mi ćemo dati naš maksimum da izađemo kao pobednici. Ono što je jako bitan podatak, rekli ste da ste već bili selektor u Fudbalskom savezu Srbije, ne samo da je bilo rezultata, već je mnogo momaka iz te generacije napravilo fenomenalne karijere, a to i jeste suština, dakle, da se izbaci što više igrača za tim, da ne nabrajam sada imena Matića, Tadića, Sulejmanija i kompanije. Jeste, pa ako ćemo od te dve generacije koje sam vodio, generacija 86 je recimo na evropskom prvenstvu po rezultatima bila treća, a generacija koja je izbacila jako veliki broj reprezentativaca je bila na evropskom prvenstvu takođe, ali je bila peta. Bili su to i objektivni i subjektivni razlozi. Ja sam jako zadovoljan zato što evo i dan danas u reprezentaciji posle tolikog vremena imamo igrača kao što je Dušan Tadić i koji je predvodnik ove generacije i očekujem da od njega kao predvodnika generacije da pun doprinos selekciji da se kvalifikuje i plasira na svetsko prvenstvo. Nadam se da će i ova selekcija koju ću voditi U21 takođe iskoristiti svoju priliku. Znam da ima talenat i da će se veći broj igrača naći na užem spisku selektora Stojkovića u budući, naravno. Formirali ste i sjajan stručni štab, sve su to treneri od iskustva. Jeste, ali to je sve bilo u dogovoru sa direktorima reprezentacije i direktorom mlađih selekcija sa selektorom, tako da nisam određivao lično s kim ću raditi, ali smo se svi složili, imali smo veći broj kandidata i mislim da je to i pravi način da dođemo do najboljeg selektorskog tog tima. Tako da zadovoljan sam, nadam se da će igrači biti zadovoljni i da će svi u Savezu biti zadovoljni, a ono što svi očekujemo to je da budemo, kao i ove dve prethodne selekcije, da iako se plasiramo na evropsko prvenstvo i budemo na evropskom prvenstvu, budemo opet tim koji će dobiti i pehar za fair play. Jer dve selekcije koje sam vodio, povrh toga što su bile na evropskom prvenstvu, bile su najbolje u fair playu. Hvala i puno sreće. Hvala, sreća će nam biti potrebna, ali i veliko znanje pre svega. Stručni štab mlade reprezentacije Srbije pojačan je još jednim zvučnim imenom, Sloboda Marović, član šampionske generacije Crvene zvezde. Gospodine Maroviću, pre svega dobrodošli u Fudbalski savez Srbije i vaše neke impresije posle potpisivanja ugovora. Hvala i bolje vas našo. Pa šta da kažem, zaista mi je veliko zadovoljstvo da sam prvo dobio poziv da budem u stručnom štabu mlade reprezentacije zajedno sa selektorom Živkovićem i sa Dževadom Prekazijem, dva prekaljena i igrača sa kojima sam u prošlosti igrao i nadam se da će to biti sve zaista onako kako treba i normalno da se i nadam kroz ove kvalifikacije koje budu krenule i počele u septembru mesecu da ćemo se i plasirati kroz te kvalifikacije na svetskom prvenstvu. A vrlo je bitna ta komunikacija između stafa mlade reprezentacije i stafa A tima, jer u principu mlada reprezentacija stvara igrače za tim. A vi ste svi ili igrali u istom timu ili protiv aktuelnog selektora reprezentacije? Pa dobro, u svakom slučaju svaka reprezentacija, tako i mlada reprezentacija je tu da bi normalno stvarala rezultate, radila kvalitetno i da bi bilo normalno i da bi se za A reprezentaciju stvarali igrači. A reprezentacija je uvek
najbitnija i ove su ostale jako bitne, ali moramo da reprezentaciju da budemo svesni da je to i to svi znaju, da ona je na vrhu piramide i da mi stvaramo igrače koji će kad zatreba od selektora Stojkovića, Piksija Stojkovića, da pozove nekog igrača koji mu bude trebao. To je naš, ja mislim, i prevashodni zadatak. Činjenica je da je Piksi Stojković uneo neku novu energiju, ne samo u Fudbalski savez, već generalno u kompletnu fudbalsku javnost u Srbiji. Pa kako da ne, sjajno. Prvo, sjajna odluka Fudbalskog saveza Srbije da dovedu Dragana Piksija, Stojkovića Piksija, mog velikog prijatelja i saigrača nekad, i zajedno smo i radili u Kini, tako da zaista mi je veliko zadovoljstvo da je on došao, a ja, znajući njegove zaista i kvalitete i ljudske i stručne, ja uopšte nisam imao nikakvih dvoumljenja ili sumnje da će to ovako da krene. Sjajno odradili ne samo on, nego i oni čitav ceo stručni štab, odradili su ovaj početak zaista sjajno, iz tri utakmice 7 bodova u jednoj jako teškoj i zahtevnoj grupi. Sad se samo čekamo da se kvalifikacije nastave i da to krene istim ovim ritmom kako je i krenulo, a ja sam siguran da će to tako biti. Hvala i srećno na ovom poslu. Hvala i vama.